Juče su u Novom Sadu započete trodnevne radionice u okviru projekta Buđenje digitalnog preduzetništva od novih oblika ranjivosti na tržištu rada do ekonomski osnaženih žena koje sprovodi Udruženje poslovnih žena Srbije. Tim povodom naša današnja gošća je preduzetnica i predavač Biljana Trifunović. Biljana, dobar dan, dobrodošli u Novosadsko popodne. Hvala vam. Evo, vi ste i danas bili na radionicama koje su namenjene ženama koje svoje prihode ostvaruju putem globalnih platformi, digitalnih platformi. Šta su bila njihova najčešća pitanja upućena vama kao predavaču? Pa, bilo je dosta pitanja jer oni su svesni da su naši zakoni malo komplikovani, ali naši zakoni su usklađeni sa zakonima Evropske unije. I onda ih je zanimalo kako mogu da naplate, da li je legalno da mogu da naplate preko PayPal sistema koji je dozvoljen. Znači, to im je bilo jako, jako važno jer iz inostranstva firme i drugi ljudi koji angažuju naše ljude da rade imaju naviku da plaćaju putem PayPala. To je bilo jedno od pitanja. Bilo je pitanje kako da registruju. Znači, počeli smo od toga kako preći iz faze, da kažem, tako smo nazvali, da ne bi bilo grubo, iz faze rada kao hobi, jer bilo je i studentkinja, što je jako lepo, koje se pripremaju za preduzetništvo, pa rade iz hobija, preći iz te faze u jedno odgovorno poslovanje, jer kad se radi kao hobi, to je onda za džeparac. A odgovorno poslovanje, to je onda znači imati neki oblik registrovan, da li preduzetničku radnju ili... Biti formalno zaposlen. Naravno. E onda to tera da se radi malo više, da se malo više zarađuje i ne za džeparac, nego onda za egzistenciju. Tako da smo počeli juče od toga, koje su prednosti, koliko bi to koštalo, koliko su tu izdvajanja prema da mogu da planiraju svoje troškove i onda redom preko formiranja cena, preko pravljenja biznis plana, marketing plana, da imaju više klijenata, praćenje troškova, kako da zarađeni novac ne ode sve na cipele, da tako kažem, jer pogotovo kad se radi o mladim devojkama, mladim ženama kojih je bilo, do organizacije posla, znači zaokružen jedan postupak od toga kako ideju sprovesti u delo do same naplate i planiranja budžeta. Pomenuli ste da je na radionicama bilo i studentkinja, bilo i onih iskusnijih preduzetnica. I šta su one navele kao najčešće poteškoće u poslovanju? Uglavnom su privrednicima poteškoće sledećeg sadržaja. Znaju da su u obavezi ove koje su u praksi, znači koje su već imaju iskustva, koje rade, da svesne su da trebaju da poštuju zakone i ne beže od toga. Ali im je problem da ih isprate, da ih razumeju. Problem im je da im neko, mislim, ja stvarno to može, bili su danas i davale su izjavu, treba im nekako to približiti, pričati jednostavnim jezikom. Kao što sada pričamo nas dve, da se razumemo, tako smo juče i danas pričali jezikom privrednika, jezikom da razume svako, i lekar, i stolar, i IT-evac, da ne mora da se koristi rogobatan jezik koji se koristi u ekonomskim i pravnim propisima. I onda kad im se to približi, onda im to sve dođe jednostavno. To im dođe. Znači, niko ne beži od toga da plati svoju obavezu. Niko ne beži od svojih obaveza kao privrednik, nego im je problem da se razumeju. Biljana, koje su žene koje su bile polaznice ove radionice, koje će biti i sutra u Novom Sadu? Radionice se održava i sutra, vi niste predavač, ali trodnevne su radionice. Dakle, i sutra, šta u stvari one mogu da nauče od vas, od predavača? Koje je to znanje, iskustvo? Vi ste također preduzetnica, već tri decenije, imate i svoj blog. Nešto kasnije ćemo i o tome malo govoriti, ali šta one konkretno od vas mogu da nauče što im može koristiti upravo u tim početničkim koracima ka uspešnijem poslovanju? Ajde tako da kažem. Pa dosta smo se pozabavili
u više navrata smo se vraćali na istu temu, da niko nije ne pogrešiv. Znači, da se ne treba plašiti greške. Jer u strahu ljudi i odustaju ili uopšte ne krenu da realizuju svoju ideju da ne bi pogrešili. Mislim, svako od nas je bio više puta u prilici da pogreši i to nije uopšte strašno. Svako je bio od nas u prilici da ne uspe svaka ideja, a opet to su bili razgovori kao šta ako ne uspem, pa dobro, ništa. Jedino gde sam ih postrekivala, to je, znači, pošto se radi uglavnom o poslovima preko digitalnih platformi, tu su ulaganja mala. Znači, svaka od njih već ima svoj laptop ili računar, već postoji internet u kući, tako da su tu ulaganja mala, finansijska, ulažu svoj rad i znanje i koje non-stop treba da se nadgrađuje širi. To je gde sam isto puno posvetila vremena, jer mnogi počnu, kreće posao, ali onda se skroz koncentrišu na posao, prestanu da se edukuju dalje i onda stagniraju. I kada se kreće tako, konkretno ova tema koja je bila za ovu grupu preduzetnica, ulaganja su mala i tu onda ne treba da bude straha. Treba da bude dobra priprema, dobra analiza kada se kreće u proizvodnju, kada su velika ulaganja, kada treba kupovati mašine, kada treba zakupljivati poslovni prostor, kada treba zaposliti puno radnika. E, to je već ozbiljna investicija i tu treba biti jako, jako oprezan. Zašto su ove žene koje zarađuju putem globalnih digitalnih platformi nova, u stvari ranjiva grupa na tržištu rada i jesu li one toga svesne? Pa ja mislim da ove što su sada bile, bilo ih je dosta, bilo je skoro 30 žena i mogu da kažem prosek negde oko 30 godina života, jesu ranjive zato što dosta ima nekog straha, dosta ljudi koji su većim poslovima ili duže poslu kukaju. Neko osnovano, a neko koje, bukvalno se nekako koketira, kuka da bi kukao. Kuka da bi kukao da mu ne valja ništa. Onda kukaju postojeći da ne bi dobili novu konkurenciju, da ne bi sada se pojavili neki drugi ljudi koji će raditi, međutim posla ima za sve, jer neke su procene da će u tom sektoru samo za godinu, dve dana u Srbiji nedostajati 20.000 ljudi. Znači, ima posla za, a svetu 500.000, ne svetu, Evropi 500.000 ljudi za par godina. Znači, mi nemamo toliki prirodni priraštaj i toliko obrazovanog sveta da bi mogo da zauzme sva ta mesta. Dobro, ima posla, fali nam edukacija ili nam ne fali, ali evo da pozovemo i Novosađanke i sve žene koje razmišljaju da pokrenu svoj biznis, da se edukuju, to je ono što ste pomenuli da je jako važno, i da negde stalno unapređuju, nadograđuju to svoje znanje. Pa to je neophodno. To je neophodno i to nadograđivati svoje znanje u više, da kažem kao lepezu. Jer u struci definitivno morate da stalno pratite šta se dešava u struci. Preduzetnik ne može da bude preduzetnik ako se elementarno ne opismeni finansijski. Znači, da vlada svojim financijama, da razume kada razgovara sa knjigovođom ili sa bankom i tako dalje, mora elementarne stvari da poznaje, da zna o čemu se tu radi. Bez obzira što može da se angažuje neko drugi, osnovne stvari iz oblasti marketinga, jer i javnog nastupa, to će biti i sutra reči, iz razloga što u prvim pregovorima, u prvim razgovorima za posao sa budućim klijentom, sa bilo kim kada vi nastupate, vi prvo predstavljate sebe. Prvo predstavljate sebe i onda od tog prvog utiska, retko kada preduzetnik ima šansu da u trećem viđenju popravi. Da popravi, da. Pa nema. Nema i onda, znači, nadgrađivati sebe u mnogim segmentima, izgrađivati samopouzdanje, jer sve nekako, deca su nam dugo mlada.
dugo bivaju mlada, pa onda su navikli da tate i mame, ne govorim o ovim ženama koje su danas bile, govorim generalno. Generalno, da. To je karakteristično baš za naše podneblje. Jeste, da. Do 30 kusur godina tate i mame raščišćavaju teren i izlaze ispred njih za koje kakve stvari. Tu mi kasnimo. Kasnimo za svetom, jer na zapadu deca mnogo ranije bivaju samostalna i mnogo ranije počinju da se bore za sebe. Naši malo kasne, pa sada to moramo malo da poguramo. Sad kad ste pomenuli tu borbu za sebe, vi ste to započeli na neki način i otvaranjem, pravljenjem svog bloga. BiljanaTrifunović.com je adresa bloga na kojem vas zainteresovani mogu pronaći i mogu dobiti odgovore na pitanja iz sveta finansija. Šta još? Ovako, gde se posebno... Znači, finansije je okej. Porezi su ono što ljude najviše zanima. To je moja specijalnost i spoljna trgovina, devizno poslovanje. Jer ja nisam prvi put u Novom Sadu. Ja od 2012. godine dolazim u Privrednu komoru Novog Sada, gde sam svakog meseca do pre godinu dana, sad sam se malo umorila, imala svakog meseca radionice iz oblasti spoljne trgovine, deviznog poslovanja i međunarodnih poreza. I tu su dolazili iz NIS-a, iz Dijamant Zrenjanina, dolazili su i, da kažem, veliki sistemi i iz malih firmi. I tu, posebno kada se o deviznom poslovanju radi, tu sarađujem sa celom Srbijom. I ti međunarodni porezi, povezana lica, kad se radi o transfernim cenama, to je ona, znači te dve stvari koje radim svakodnevno i tu sam u praksi. Predavač sam, mislim da sam dobar predavač, iz razloga što sam privrednik. I onda sve što pričam, ja ne mogu da im pričam, to nije u mojoj prirodi. Ako niste već iskusili ili se susreli sa tim u praksi. Da, da. Mislim, jednostavno, tako da je onda njima to lako da razumeju. Mislim, uopšte kada se radi i o složenim porezima i kad se radi o deviznom poslovanju ili kad su imala ovu radionicu juče i danas, sve je to potkrepljeno ono što je lepo imenom i prezimenom i firmom, onog što bi trebalo da se zaobiđe u praksi, eto, preskočim ime i prezime. Mislim, tako sam i u knjizi isto one lepe primere stavile imenom i prezimenom u saglasnost tih ljudi, a ono što bi trebalo zaobići, koje je imao neko loše iskustvo, to onda, naravno, nisam krstila imenom i prezimenom. Ali ste svakako naveli, naravno, kao primer da se i to vidi. Hvala vam, Biljana, što ste bili danas kod nas i evo što smo govorili o ženskom preduzetništvu. Hvala i vama. Svako dobro.